Proleće je vreme kada se pšenica štiti od korova, bolesti i štetočina. Ukoliko se zaštita sprovede na pravilan način uz upotrebu adekvatnih preparata, proizvodnja pšenice će svakako biti uspešno realizovana. Jesen je bila takva da je setva razvučena od prvih rokova početka oktobra do kraja novembra, pa su i faze razvoja pšenice različite. Upravo te različite faze razvoja moraju se posmatrati kao važan faktor u zaštiti zdravlja bilja. U zavisnosti od stanja useva i vremenskih prilika, već u februaru ratari moraju pregledati pšenicu i primeniti prvu zaštitu od bolesti. Određene površine po pšenicu su posejene i ono što nam predstoji u sledećem periodu vezano je za zaštitu, to je u februaru i martu mesecu, da podsjetim, potrebno je raditi zaštite sa fungicidima. To su dobro poznati Syngentini fungicidi Arteo i Amistar Extra. Arteo 0,5 litara po hektaru, Amistar 0,75 litara po hektaru. I ono što je posebno važno i što je novina, to je Syngentin fungicid novi koji se zove Čiroki. Ima tri aktivne materije, doza mu je 1,5 do 2 litre po hektaru, znači nešto novo što se pojavljuje sledeće sezone na tržištu Srbije kad je u pitanju zaštita pšenica, zaista dobar fungicid, pa ja preporučujem onim poljoprivrednim proizvođačima koji žele da ga probaju, da ga rado probaju i zaista će imati kompletno zaštićeno useve. Broj aktivnih materija u fungicidima sam po sebi nije toliko bitan, koliko je važno da te aktivne materije imaju različite mehanizme delovanja. U nekim lošim agroekološkim uslovima to će dati bolji efekat i dužu zaštitu pšenice od bolesti. Fungicidne tretmane moguće je uraditi zajedno sa herbicidnim i omogućiti pšenici nesmetani razvoj.